Moj zadatak je da izaberem ono što je najvažnije, ali i najzanimljivije za gledaoce, da pratim vesti iz minuta u minut, sve ono što stiže u redakciju, da biram relevantne sagovornike koji će komentarisati i analizirati teme koje odlučimo da obrađujemo, da koordiniram sa novinarima, reporterima, našim dopisnicima na licu mesta i konačno da saznamo nešto ekskluzivno po čemu ćemo se izdvojiti od ostalih medija i što će možda ostali mediji preneti. Odgovornost je svakako jako velika, s obzirom da smo prvi u Srbiji i mislim da smo čak prvi i u regionu koji smo krenuli sa ovakvim formatom. Imamo želju da budemo i najbolji u tome i da ostanemo najbolji, međutim odgovornost je nešto što nama kao novinarima Blicovoj redakciji nije strano, jer smo najčitaniji u zemlji, što sa sobom nosi ogromnu odgovornost samo po sebi. Ja se osjećam veoma počastvovao, da kažem, zato što sam deo ovog projekta, što sam prva vodila vesti, jer smatram da će ovaj projekat imati veliki odjek, da kažem, i u svetu medija i kod naših pratilaca i čitalaca. Te mi zbog toga moramo 3,5 do 4 minuta da ih i privučemo, ali i zadržimo da odgledaju vesti do kraja. A nisu ispred svojih televizora i malih ekrana, nego prosto to su ili mobilni uređaji ili tableti gde se svi gledalci mnogo kraće zadržavaju. Pa ne znam zašto i ženama ne bi bio sport u krvi, ipak je ovo 21. vek, na kraju krajeva i žene se bave sportom i postižu zapažene rezultate. Meni je istina, sport nije u krvi, ali verujem da ću se dobro snaći. Nije mi teško, lakše mi je, zato što je izazov. Kao reporter Blic vesti mogu da dođem do onih ljudi do kojih je jako teško doći, zato je veoma važno da budemo dobro informisani, da znamo apsolutno sve i da budemo dobro pripremljeni za intervju.